Luka Vujović, čovek sa velikom ljubavlju prema voću, danas ponosno gaji oblačinsku višnju na 13 hektara plodne srbobranske zemlje. Pre samo nekoliko godina, kada je započinjao ovaj posao, nije znao ništa o voćarstvu. Međutim, strast i radoznalost su ga vodile kroz svaki korak, od prvih saveta stručnjaka do današnjeg modernog voćnjaka sa 13.000 stabala. I kada je pre nekoliko godina Luka zasadio ove hektare oblačinske višnje, mnogi su njegovu odluku dočekali sa zebnjom, ali Luka i njegova familija uporni, istrajni i dočekaše da danas beru plodove svoga rada, da se raduju proizvodnji koju su osvojili i koja im donosi lepu dobit. A prvo pitanje koje smo uputili Luki Vujoviću, od čega je krenuo u ovu proizvodnju? Od nule. I ništa nismo znali. Danas smo malko iskusniji, mada smatram da još uvijek ne znamo dovoljno, ali sa puno rada i puno ljubavi može da se postigne i uspjeh i rezultati i da se živi od posla ovoga kojim se bavimo. U suštini, mislim da je to ono što narod kaže. Ako radiš posao koji voliš, mora doći do uspjeha. Kad bih vam rekao da nisam znao da razlikujem voćko od običnog drveta, a bukvalno je tako bilo. Vremenom. Imao sam dosta pomoć prijatelja koji su mi pomagali, koji su mi učili, koji su mi tu dali savete na koje sam mogao uvijek da se oslonim. I vremenom stekao sam ja neko iskustvo i to sada delim drugima. A samo rad i učenje. Kroz rad i kroz iskustvo sve se nauči. To vam je kao bilo koji drugi posao. Znači, kada radite i kada ste uporni u tome, morate naučiti. Zemlju nisi? Ne. Kupovao sam, znači kad smo počeli da bavimo voćarstvom, tad sam počeo da kupujem zemlju i počeli smo to da radimo iz hobija. Volim, kažem, prirodu, volim biljke, zbog toga sam se opredelio za ovaj deo. I to je ono, svoj si na svome. Koliko radiš i koliko uložiš, nadam se da se to vraća. Ima matematika, samo što 90% smo radili tu sami i tada su to bile pare koje su bile misaona imenica za nas, ali eto, malo po malo, došli smo do toga dokle smo došli, da smo počeli sada da ubiremo plodove toga što smo tada ulagali i radili. Ali ono što Luka apostrofira jeste pomoć države u podizanju zasada. Ove subvencije su bile ključne u prvim godinama, kada su troškovi ulaganja bili najveći, i stoga razmišljanje Luke Vujovića ide u sledećem pravcu. Dobili smo subvencije za pojedine voćnjake u pojedinim delovima. Znači, negde smo dobili za žicu i ogradu, negde za sadnice, negde za navodnjavanje. U suštini, na svakom voćnjaku smo delimično dobijali. Uvijek je falilo nešto. Naprimjer, kod onog većeg voćnjaka, malo pre što smo bili kod njega, gde je 9,5 hektara, ograničeno na 5 hektara. Kako da ga rešim? Znači, automatski me prebacuje na IPAR, to je već nešto drugo, posebna procedura, mi smo sitni, mali za IPAR, tako da. Tu nisam mogli ništa da dobijamo. Uzimali smo, kažem, ovde za sadnice, za ogradu na ove manje voćnjake. To je ono što smo dobijali od države. Danas, nekoliko godina kasnije, Luka Vujović može se pohvaliti vrhunskim voćnjakom koji ne samo da daje dobar rod, već i kvalitetan plod. Oblačinska višnja sa njegovog imanja prepoznata je po svojoj sočnosti i ukusu, a Luka je postao sinonim za uspešnog voćara u ovom kraju. I u ovom delu priloga dolazimo do onih ključnih pitanja zbog kojih se u poljoprivrednoj proizvodnji mnogi češu po glavi. Dakle, kakva je proizvodna godina, rod, kvalitet, cena višnje, plasman i sve ostalo, pitali smo našeg sagovornika. Svaka godina je izazovna i svaka godina iziskuje nešto novo. Prošla godina je bila jako kišovita, ove godine je bila jako sušna, ranije počela vegetacija. Svaka godina je, kažem, različita i svaka je, nijedna nije ista. Svaka je godina je posebna za sebe. 2024. sušna, puno vode je trebalo zalivati. U suštini očekujemo dobre rezultate. Nadam se, kad završimo posao, da će to biti okej. Samo rad. Svaki dan smo tu. Svaki dan smo tu na tom voćnjaku. Puno stabala, kad bih vam rekao da svaku stablu skoro poznajemo, ali nisam daleko ni pobjeg od toga. Pa treba da ima. Zavisno, znači, idemo, ako se napravi godina u kojoj imate količinu roda,
puta cena, uvek dobijemo neke rezultate. Ako mi nemamo količinu, onda ne vredi ni cena. Kakav je kvalitet ovogodišnjeg roka? Fantastična. Znači, što se tiče suve materije, na ovoj oblačinskoj viši sad imamo Brix 21, mi to nikad do sad nismo imali. Znači, savršena, krupnoća je idealna, od nekih 15 do 20, to je taman to što proizvođači traže od nas. Mislim da je ove godina, što se tiče toga, biće stvarno vrh. Je li Luka zadovoljna sa cenom ove godine? Da, cena kažu da se kreće od nekih 65 do 75 dinara zavisno. To su još uvek priče, niko još nije izašao sa cenom, ne znamo koliko je. U tom okviru se negde kreće, ali okej, to je dobro. To je dobro. Se pokrivate? Da, za ovu godinu da. Opet se vraćam na ono, pokrivamo se kad imaš rod. Ako nema roda, i ako je upola manji rod, to je već problem i to je već teško. Imaš problem sa plasmanom, to sam imao? Nisam, radim sa kupcima sa kojima radimo godinama. I oni nas isprate od početka do kraja, dolaze, obilaze, gledaju, usmeravaju, tako da radimo zajedno. A mi kao da smo bili vidoviti, pa stigli u dan berbe. Taman toliko da popričamo sa čovekom koji zna svoj posao i koji je trasirao put u bolje sutra celoj familiji Vujović. Snimili smo taj trenutak berbe, a berba se obavlja tresačima, modernim mašinama koje omogućavaju brzu i efikasnu berbu. Luka nam ponosno pokazuje proces i deli svoja očekivanja za ovogodišnji rod oblačinske višnje. Berba za sada ide po planu, ok. Imamo ljude, ono što je najbitnije, iskusna ekipa koji rade već kod nas godinama, ljudi koji su nam i prijatelji i komšije, rade kod nas na istom poslu, uzmu godišnje odmore i da bi došli kod nas da odrade ovaj deo berbe i da nam pomognu i da privedemo kraju ovu godinu. Zadovoljan sam s ljudima, znači ima, samo da nas vreme posluži. Radimo sa tresačima, tresač je jedan od boljih po meni. Ja sam prezadovoljan, znači kod nas je u gazdinstvu 5 godina, vrhunski, nisam imao nekih velikih kvarova, radi savršen posao, kaže mi s njime, sa ovom ekipom odradimo oko 1500 stabala na dan, sa tim tresačem. To je za neko radno vreme od 10 sati. Koliko po stablu čekuš ovo? Ovde, na ovom imamo neki 10-12 kila, ali ovo je dosta mlađi zasad, dok na onome drugom zasadu, gde imamo 8500 stabala, očekujem više od 25 kila po stablu. Što znači, to je 25 tona po hektaru. 220 do 250, da kažemo, to je neki minimum koji očekujemo sa ova dva voćnjaka, a to je 11.000 stabala. Jesi imao dosta toliko? Nikada. Nisam imao nikada toliko, ali svake godine sam bio zadovoljan. Imao sam 5 prve godine, pa 7, pa 15, pa 21 prošle godine i sada ćemo imati više. To je ono što volim u ovom poslu, znači svaka godina. Za sada je svaka godina bolja od prethodne. To je rezultat i rada i svega, i prirode, i spleta okolnosti, ali za sada nama i prošle godine i preprošle kada su dolazili da obilaze voćnjak, oni kažu ne može bolje od ovoga. Može, uvek može. I pokazalo se da je svaka godina bolja od prethodne, barem po prinosu. Kad je familija na okupu, kad svi rade, ništa lepše. Zato Luka je više nego zadovoljan. Srce mu je puno, jer ovaj voćnjak nije samo posao, već i porodični biznis. I zato planova koliko hoćeš, s pravom, jer rezultat je stigao u pravo vreme, a stizaće i u narednim godinama, jer ovo su ljudi koji rade svoj posao profesionalno i odgovorno, posvećeni u pravom smislu te reči njenom veličanstvu oblačinskoj višnji. Jeste, prezadovoljan sam. Ovo meni dođe kao reset na kompjuteru. Ja kada želim da se odmorim i da se opustim, onda dođem da obiđem voćnjake, prošetam i to je to. Porodični biznis? Kao nov, da. Ovo je porodični biznis? Da. Ćerka, sin, ja. Znači li to planova ima? Ima. Ćerka studira fitomedicinu, ona će nam biti stručnjak, znači što se tiče ovoga, sin je na IT sektoru na fakultetu, nadam se da i on će naći vremena za ovo, imaju osnovu, imaju šta da rade, to je to. Samo ko žele da nastave. Za sada. Krče, voćnjake, višnjike, a Luka napreduje. Napredujem, ali ne mislim da se proširuje. To je to.
Dovoljno je. Ovo je sasvim jedna površina koju jedna porodica može da odradi, znači delimično. Više procenata može da odradi sama, da kažemo, bez pomoći sa strane, bez radnika, bez... Ne računam, u ovaj deo posla ne računam berbu. Berba je nešto što iziskuje stvarno i ogromne ljude i mehanizacije i svega. Sav ostali posao tokom godine može porodično se odradi. Može da se živio da... Trebalo bi da može. Zavisno. To ne zavisi od nas. Zavisi od cijene, zavisi od tržišta, zavisi od godine, uslova, vremena. Trebalo bi da može. Sad je poruka. Poruka. Samo treba biti uporan i voleti ono što se radi. I uspeh ne može biti dostane. Da zaključimo. Prosledio je poruku Luka Vujović. Ne jednu, već 10. Okrenite se sebi, napravite ideju i krenite familijarno u posao. Samo tako braćete plodove svoga rada. Živećete od njega kao bubreg u loju. Luka je dokaz da sa ljubavlju, posvećenošću i podrškom porodice svaka ideja može postati uspešna priča. Njegov voćnjak je danas simbol uspeha, a on sam inspiracija za sve koji sanjaju o sopstvenoj proizvodnji oblačinske višnje. Svaka čast Luki Vujoviću. Bilo je zadovoljstvo što smo imali priliku da se nađemo sa njim i što smo na pravi način zaokružili ovu priču, stavljajući na kraju veliki znak uzvika za odličnu proizvodnju u kojoj ste. Svaka čast porodici Vujović.